Pravo na hranu za bolji život i budućnost. Tema je prezentacije koju su pripremili učenici Ekonomsko-trgovinske škole Vuk Karadžić iz Stare Pazove, kuvari, hotelijerski tehničari i poslastičari povodom Svetskog dana hrane. Obuhvatili su proizvodnju, transport hrane do potrošača, njenu pripremu i čuvanje, koliko je ona bitna i koliko je važno zdravo se hraniti, ali i da, nažalost, nemaju svi ljudi dovoljno hrane, dok se ona na drugoj strani dosta baca. Dosta hrane propada i u maloprodaji i tokom transporta, tako da smo ukazali na to da se to ne dešava i molimo sve ljude da shvate važnost hrane i da se to ne dešava. Za ovu priliku spremili su posluženje kako bi pokazali svoje kulinarsko umeće, način kombinovanja namirnica i posluživanje slanog i slatkog, a sve u dogovoru sa svojim profesorom praktične nastave. Pravili smo kanape, pravili smo kolač sa kafom, pravili smo posne kiflice i kolač sa voćem koji je također posan i mislim da je to. I sendviče u tost hlebu. Ja sam od uvek hteo da budem kuvar i hteo sam još malih nogu tome da se bavim. E, zato sam danas ovdje. Juče smo eto pravili to, odradili smo za nepuna 3 sata sve ovo što ste vidjeli na stolu. Zanimljivo im je bilo jer smo malo otišli van okvira škole, odnosno gradiva, tako da radili smo nešto novo. Eto, gledamo svaki put da bude nešto drugačije, da nikad ne bude isto već pravljeno. Javnom času su prisustvovali drugi učenici, profesori i predstavnici lokalne samouprave. Učenici imaju volju za ovakvim prezentacijama jer uče izvan redovnih časova, stiču pri tome samopouzdanje, predstavljaju svoje smerove i buduća zanimanja. A budući kuvari, poslastičari i turistički tehničari na prigodan način su obeležili Svetski dan hrane, poručujući da pravo na hranu imaju svi ljudi i da niko ne treba da bude gladan.